Među asovima Marakane, naravno, uvek poznato lice. I sad pijem kafu i čekam gosta i vidim ga, dolazi momak, silueta prava fudbalska. Razmišljam da li je došao na trening da istrenira, a shvatim da je u stvari došao kod mene u emisiju. Moj prijatelj Marko Perović, poznato lice, fudbaler koga pamtim kroz novinarsku karijeru kao Levonogo, koji su mi bili posebno dragi, fudbaler koji je stylingom i pojavom uvek plenio i van terena. U svakom slučaju, jedna bogata karijera sa 4 kupa, 3 osvojene titule, jedan od najtrofejnijih igrača Zvezde, ali za moj ukus postigao je malo. Zašto? Dobrodošao, Marko. Hvala na pozivu. Pozdrav svim vašim gledalcima. Pa, brdo nekih stvari se izdešavao da možda ne napravim sad to što sam i ja očekivao i mnogi ljudi u klubu i uopšte u Srbiji, ali šta da se radi, to je život, nema za čim da žalim. Tu sam gde sam, odradio sam to što sam odradio i Bože zdravlje, sad nastavljamo nekim drugim poslom. To Kosovo polje, 84. godina, imao sam sreću da a tada, sa 18 godina, mislio sam da to baš i nije sreća, da svoj vojni rok oslužim narodom u Prištini, zapravo Kosovo polju, i upoznam te divne ljude, to divno parče Srbije u kom si ti odrastao. Kako je izgledalo to detinjstvo? Pretpostavljam, Zvezda kao porodična tradicija, ljubav prema fudbalu i jedan smer, Beograd. Znate kako, moj otac je uopšte cela familija, porodica, svi su veliki zvezdaši. I tata je još kao, pošto je tata radio na železnici, bio je mašinovođa. I pošto su te relacije Kosovo polje, Kraljevo, Beograd, on je imao neku ogromnu zastavu Crvene zvezde, gde je sa prijateljima stalno išao da gleda zvezdine utakmice, naravno. I od toga znam da nam je posle nekog vremena mama napravila zvezdine dresove. I mi smo to kao nosili. A inače, Kosovo polje uopšte, sve me veže lepo za tu regiju. Prvo što sam bio rođen u Prištini, odrastao u Kosovu polju, prve fudbalske korake sam napravio u Kosovu polju, posle malo Priština i onda sam prešao u mlađe kategorije Crvene zvezde. Ti, ne znaš, pričamo o 86. godini, služili smo vojsku na aerodromu u Prištini i čuo sam, pošto generacijski pripadam Pixiju, da je i Pixi bio u Prištini u vojsci sa Alenom Slavicom, ako se sećaš, pevačem. I sećam se da smo uvek šetali tom glavnom ulicom u Prištini i sa desne strane bili su ovi drugi koji su išli u Božur, a mi smo pili kafu u Grandu. Verovatno tebi poznata priča. Da, kako ne. Pa, mislim, to je davno bilo, ja realno iskreno od Pixija puno toga znam i on je poslije dobio premeštaj. Ja mislim da je bio u Leskovcu nešto bliže Nišu, da bude blizu porodici. Znam da je dužio salu u Grandu i uglavnom se to pretvaralo u basket, naravno i u fudbal na parketu. Pa da, to vreme tako je bilo. Mislim, nekako pogledajte sad šta se tu dešava, drugačije vreme, drugačije ljudi živjeli, družili se, gledali su neke, mislim, družili su se bez ikakvih interesa i nekako je bilo mnogo lepše. Davno prošlo vreme, ali još uvek u srcu. Tvoj dolazak faktički u juniorski tim Zvezde 2000. godine. Dakle, ušao si u 21. vek na velika vrata i odigrao posle te Prištine kratke epizode, odigrao u Crvenoj zvezdi juniorski, spremajući se za ono što tek treba da dođe. Kako pamtiš sam taj tvoj dolazak u veliki grad, na ovaj stadion i tu dečačku ambiciju koja je počela da se odmotava, eto, 2000. godine? Pa, 98. godine mi smo imali neki turnir u Jagodine, kao Kosovo, reprezentacija Beograda, Crna Gora i Vojvodina. I naravno, mi smo kao, ja sam igrao za Kosovo. Tu je bio Miloš Krasić isto u toj selekciji. I onda, posle te utakmice, posle tog turnira, znam da je posle nekoliko dana zvonio telefon kod nas u stanu. I tata nije bio kući, javila se mama i neko je zvao kao iz Crvene zvezde. I ja se vraćam iz škole i meni mama kao, zvali su neki ljudi iz Crvene zvezde i oni su mislili da neko se šali.
ko će da zove Crvene zvezde, a ja sam tad bio u Kosovo polju. I onda je posle tata se čuo sa ljudima i posle nekih 6 meseci ja sam prešao u Prištinu. Imali smo turnir ovde na Teleoptikovom stadionu, isto Kosovo, Beograd, Vojvodina i Crna Gora. I posle tog turnira, sećam se ko danas, ja sam skoro sve završio sa Crvenom zvezdom. Mislim, završio. Dogovorio se sa Tomom Milićevićem. Ja sam odradio još jednu utakmicu pre toga u Kruševcu sa mlađim kategorijama. I sećam se da posle utakmice s Vojvodinom, kako sam završio utakmicu, tako me Vladica Kovačević iz Partizana i Klinčarski za ruku i na Teleoptikom u ofis. Neku kancelariju, malu, kao sine, ti moraš da potpišeš za Partizan, ti si naše dete, kao tata i mama će da ti pređu da žive ovde, brat i sestra će kao da pohađaju školu, sve ćemo mi da regulišemo to, nemoj da brineš, zato što tvoj tata radi na železnici, a tada je u Partizanu bio Marjanović. Mirko Marjanović. Tako je, Mirko Marjanović. Bio predsednik vlade. Tako je. I kao mi ćemo to sve da završimo, nemoj da brineš. I odjedanput dok mi to pričamo, otvori se vrat i ulazi Toma Milićević i kao, sine, šta ti radiš ovde? U Teleoptik. Tako je. Šta ti radiš ovde? I ja kao, mislim, dete, gledam u Tomu, gledam u njih, neprijatna situacija. I on, dete, za koga ti navijaš? I ja, pa za Crvenu zvezdu, pa šta radiš ovde? I onako za ruku, hotel Beograd, tata, ja, Toma Milićević i tu. A Vladici Klinča u čudu. Ništa, nisu progovorili. Toma za ruku i izvukao me iz kancelarije, majke me moje. Film, da. Izvukao me i više se nisam vraćao, nisam ni igrao. I to je bio tvoj prvi derbi protiv Partizana. Tak. Svi ostali derbi su bili tvoje najbolje utakmice, ja bar tako pamtim. Po dva gola, svaka utakmica protiv Partizana, svaku utakmicu, kao da si imao neku inspiraciju posebnu, što uopšte nije ni čudo, jel? A iskreno, ja uglavnom te jače utakmice sam, jače, mislim, da je neka, kao, neki pritisak, što kažu, fudbalski pritisak. I uvek sam igrao mnogo bolje nego neke utakmice gde su svi očekivali da ćemo lako da pobedimo. Uglavnom, ta prva sezona, već trofejna, već dupla kruna, nisi mnogo igrao u toj prvoj sezoni. Ovako, ja sam kod Musina igrao dosta. To je moja dupla kruna, prva. Pre Musina, ja sam debitovao kod Fileta. To je neki 5-7 utakmica. Tako je, nešto smo, mi smo igrali, tad je bilo još dvojna registracija. Svi smo igrali za Jedinstvo UB i Crvenu zvezdu. Tako subotom kao igraš malo za Zvezdu, onda nedeljom ideš igraš za UB. I to je moj neki početak u prvom timu. I posle toga je došao Muslin. I meni se otvorio jer Branko Bošković otišao, potpisao za Paris Saint-Germain i ja sam krenuo da igram i odigrao sam 29 utakmica. I to mi je i prva titula i prvi kup, prva dupla kruna. I uključujući taj čuveni derbi protiv Partizana. Čuveni derbi, da. Sve je išlo kako treba da ide. Otvorilo se vrata i mlade reprezentacije. Imao si taj peh nešto kasnije da ne odeš na to evropsko prvenstvo i te povrede koje su ti baš dolazili u najnezgodnije vreme, bez obzira što svaka povreda dolazi u nezgodno vreme. Ali ajde, osvetli mi taj period kad je, čini mi se, Crvenu zvezdu krasilo nikad veće drugarstvo. Ne pričam samo o terenu, nego pričam i van terena. I znam da i dan danas da se svi čujete, da ste svi u kontaktu i da ste tu snagu i fudbalsku na terenu crpili baš iz tog drugarstva. Znate kako? Prvo, nije bilo ovoliko novca u fudbalu kad smo mi počinjali, to jest ti neki početci u prvom timu. I mi smo svi potpisali ugovore da nismo znali šta smo potpisali. Nama je bilo bitno samo da debitujemo i igramo za Crvenu zvezdu, što bi rekli da se spustimo u rupu. I ja se sjećam da smo svi potpisali istog dana profesionalne ugovore u gore kod Džaje. Ja sam potpisao u gore, ja nisam znao šta sam potpisao. Na 5 godina šta sam potpisao, ja ne znam. Nisam znao kolika mi je plata, kolika je premija. Nikog to nije zanimao. Samo nas je zanimao da siđemo dole i da igramo. I nije bilo nikakve sujete. Mislim, ja sam uvek i dan dana sam takav, mene to ne zanima, gledam sebe. Ako mogu nekom da pomognem, ja pomognem. Neću odmognuti sigurno. Tako da, već je drugarstvo bilo, nije bilo puno menadžera, puno svih tih ljudi oko nas da može da ti pričaju nešto protiv
da. Drugog, tako da nekako smo iz omladinske škole svi zajedno sišli dole, pravilo se to neko drugarstvo i dan danas je ostalo, svi smo super odradili to što smo imali da odradimo i tako da, to je to. Da li je Basel bio pravo vreme za inostranstvo i pravi klub za inostranstvo? Pa, znate kako... Sad iz ove perspektive. A jeste, jeste. I ranije, mislim, ja sam slomio nogu. Ja sam pre Evropskog prvenstva mlade reprezentacije već imao dogovor i predugovor sa Hertom. I posle 3 dana slomio sam nogu. Mislim, desilo se šta da radim. Ja sam bio gore, baš sećam se kod dana, sreda je bila, došli su ljudi, bio je tu Dika Sjanović, Pixi, dogovorili smo se, sve je bilo okej, da se kao promocija napravi na, kao posle evropskog prvenstva mlade reprezentacije. Ja sam tad igrao, sve je bilo okej. Sećam se kod danas, nama utakmica u Apatinu ništa nije značila. Brdo igrača nije uopšte htelo da ide na tu utakmicu. I mene su ugurali u autobus, ono kao, ajde, mora neko da ide da igra kao. I ja sam otišao i, ne znam, 55. 6. minut, slomio sam nogu. I kao što bila to u Srbiji, od tog dana ljudi te jednostavno izbrišu, zaborave, ali nema veze, ono. Brdo nekih propusta je posle toga napravljeno što se tiče moje operacije i svega, da ja ne znam kako sam se oporavio. Mislim, iskreno, ta povreda kao povreda nije bila teška. Lom noge, operacija, kost zaraste i to je to. Nije to nikakav mišić, koleno, ligamenti, nego kost. Ali bilo je nekih propusta oko tog klina, stavili su mi duži klin. Tako da posle 3-4 meseca meni je taj klin udarao u patelu i ja nisam mogao da treniram. Kad god sam menjao pravac, mene je užasno bolelo, kao nož neko da mi zabija. I ja sam se uporno žalio, oni su rekli, jo ljudi, njega stalno nešto boli. Ja sam rekao, ne ljudi, mene ne boli, nego mene stvarno nešto udara. I na snimku se pokazalo da je taj klin duži par milimetara i mene je udarao u patelu i morali su da izvade. Tako da sam ja izgubio nekih godinu dana, bespotrebno, a da sam morao da igram na svoju odgovornost, jer kad izvade klin, tebi je kost šuplja, treba vreme da prođe, da se to popuni, oporavi, da bi ja mogao da igram. Tako da ja sam gurao na svoju odgovornost i kad su svi mislili da neću nigde otići, da ću ostati ovde, tad se izdešava i Pixi je otišao iz Crvene zvezde, došao je druga garnitura ljudi, mislim da je Toplica Spasojević. I sve je bilo drugačije. Drugačije, jednostavno sve se promenilo. I bio si na nekom novom početku. Tako je, neki novi početak. Ja sam otišao, bili smo u Izraelu, ja mislim, pripreme sa Crvenom zvezdom. Dobio sam ponudu od Bazela, ja sam otišao, odradio testove. Prošao sam sve okej, potpisao ugovor. S tim da sam potpisao predugovor do leta, plus 3 godine. Ako sve bude okej, pošto iz Srbije su stizale neke vesti da ja ne mogu da igram fudbal. I u Bazelu sam radio neke duple preglede, kao da vide da li izmišljali su svakakve stvari. To samo ovdje u Srbiji postoji. I nema veze, ja sam odradio jedan pregled, drugi pregled. Prošao sam fizičke testove, pošto u Švajcarska funkcioniše kao i Nemačka, te i fizičke predispozicije su mnogo bitne. Ja sam odradio i oni su mi rekli kao, Marko, nema veze, sve je okej, potpisat ćeš ugovor, ali mi ne računamo na tebe do juna. Imao si tešku povredu, kao do juna da vidimo da se ti lepo oporaviš, potpisat ćeš ugovor i onda guramo. To je bio negde sredina januara. Ja sam posle 20 dana igrao evropsku utakmicu protiv Sportinga za Basel. Koliko je bilo sve okej. Oni nisu mogli da veruju. I debi moj u Baselu prvi, dao sam gol, sve je bio okej, tako da... Čudna karijera i sa tim OFK Beogradom i tim, da kažem, novim početkom, a tek posle kasnije sa tim putom svile fudbalske. Da. Azija, Indokina, Indonezija. Kako se to sve slagalo? Posle Bazela... Ajde, prvo Zvezda 2012. Da. Povratak u Zvezdu, jel? Ja sam iz Bazela. Christian Gross je bio trener Bazela dugo godina. I on je voleo Balkance.
i njega su zvali Grosić, kao, pošto je pola tima je bilo ono, Hrvatska, Bosna, Srbija. Tako da, kad je on otišao, došao je Torsten Fink za trenera i on je doveo svoju garnituru ljudi, a i igrača iz Nemačke. Tako da se tu promenilo i on je sve Srbe bukvalno je tražio, da insistirao je da ne budu u klubu. Ivan Ergić je, koji je bio 9 godina u fudbalskom klubu Bazel, morao je da ide iz Bazela samo zbog toga. A ja sam ostao još nekih 6 mjeseci, igrao sam ono na kašičicu, što bi rekli, malo po malo, pusti me 15 minuta, 20 minuta, vrlo malo sam igrao. I onda sam u dogovoru sa predsjednicom, pošto Bazel ima dobru konekciju sa fudbalskim klubovima iz Amerike. I meni je došao predsjednica i kao, Marko, kao, ti si stvarno odradio sve što si mogao ovdje, nikad problem nikakav nisi napravio, kao, mi hoćemo tebi da pomognemo. Ja sam imao još godinu i pol dana ugovor. Da ideš u MLS. Kao da idem u MLS. Ja nikad nisam bio. Ono, Amerika, ne znam ni kako izgleda. Ja kao, rekao, stvarno, ja ne znam šta da vam kažem, iznenadili ste me. Ja rekao, ja ne znam kako izgleda život tamo, ja moram prvo da odem da vidim. Kaže, nema veze, mi ćemo tebi da organizujemo da odeš 10 dana u Boston, da gledaš treninge, da pričaš s njima, da... Ako... A odluči, jel? Odluči. Mi ćemo sve da regulišemo, samo ti polako, svakako ovdje ne igraš. Ja sam otišao 10 dana i meni se svidjela. Ja sam se dogovorio s njima, vratio se u Bazel, dogovorio se i s Bazelom oko svega. Došao u Beograd, pokupio vizu i potpisao za New England Revolution. Ko je tad u tom trenutku od naših bio u Americi? Ja sam prvi od naših igrača koji je otišao preko Bare, što bi rekli, preko Dejana Drobnjaka. I onda kao od ono početka nove te lige koju su napravili MLS. Da, to je druga američka fudbalska revolucija. Tako je, revolucija. Pre Pele, Kinalja, Bugićević, pa onda, onda ovo. Eto. I onda ja sam bio prvi i onda je poslije smo tako gledali naše igrače, pa je došao, u suštini svi su nekako preko mene i preko nekih mojih priča i drugarstva, došao je Ilija Stolica kod mene, Branko Bošković je potpisao za DC United, do Ristić je došao iz Ukrajine, potpisao je za Chicago, bilo je par naših igrača poslije toga. I kako je to izgledalo u tom trenutku? Evo, gledamo sad Ameriku na svjetskom prvenstvu i zapravo gledamo te igrače u Evropi. Sad je obrnuti redosled, sad oni dolaze u Evropu. Meni lično Amerika ne spojiva s fudbalom zbog karaktera ljudi tamo. Oni vole spektakl, oni vole tri četvrtine, oni vole hot dog. Tak. To nema mnogo veze s fudbalom, ali su ozbiljna fudbalska nacija, jer su pored Brazila i Nemačke na najviše svjetskih prvenstava učestvovali. Tako je. Polako se to mijenja. Ja, vreme kada sam ja bio u Americi, Beckham je polako pravio i otvarao tu ligu. Njumberg, Henry, bilo je par igrača koji su došli i koji su igrali baš tu sezonu kada sam i ja igrao. I pa ljudima je tamo bila dosadna ta liga. Oni očekuju da kao američki fudbal, NFL, da to bude brdo poena. 53, 52, 89, 90, 0-0 i 1-0 postoji za njih. Da. Prvo što to traje dugo, imaju vremeni da popiju pivo, hamburger, ne znam nija šta, i njima je to kao pozorište. Fudbal je skroz druga priča. Relativno brzo se završi kad pravimo poređenje između NFL-a i fudbala, njihovog sokera, tako je. I onda oni pokušavaju, mislim, oni su uključeni, prave neke analize, ogodilo to ono, ugovi, kako kad centriraš, oni naprave stopalo pod kojim marketing, znači neviđen. I onda oni su polako pravili tako što su gurali lovu evropskim klubovima, petice, ne znam, Manchester, Chelsea, onda oni imaju onu turneju američku gdje dolaze i kao prave. Za promociju. Tako je, za promociju. Polako se sad menja, stadioni su im puni. Sezonske karte teško je naći, tako da to ide, naravno ušli su mnogo više sa novcem, plaćaju bolje igrače i mentalitet tih ljudi je, oni su neviđeni profesionalci. S njima nema puno priče, oni su spremni 20 minuta pre treninga, svi sede, čekaju trenera,
nebitno kako se zoveš, kakav status u klubu imaš, oni funkcionišu tako, svako brine o sebi, o grupi i mislim da to je neka isto budućnost fudbalska, zato što je i zemlja velika, brdo stvari se otvara, da, tako da... Mnogo ulažu i uglavnom od njih zavisi. Tako, pokušali su nekoliko puta, eto, sa tim svetskim prvenstvom. I sad ovo, mi ih podcenjujemo, ali čini mi se da nikad ne mogu, baš zbog te tradicije koju nema, odnosno zbog ljubavi, čak i tradiciju imali, ali mislim da su njihov fudbal, košarka, hokej, bejzbol nedodirljivi. Tako je. Mislim, eto, ja sam igrao u Bostonu, bukvalno delili smo svačionicu. Levo je naša svačionica, desno je od New England Patriots. Tom Brady bukvalno prolazi pored nas, baca nam onu malu lopticu, koristili istu teretanu, ručali u istoj sali. Mislim, to su fini, normalni ljudi. Da, da. To je jedno lepo iskustvo i to je super. Ja i moju decu učim kako treba da se ponašaju šta god da sutra urade u životu. Imaju taj sportski dan. Tako, imaju, to je neviđeno. Sportsku kulturu u svakom slučaju. Uglavnom, postajete Amerike na potpuno drugu stranu. Kako se dešavao taj odlazak na istu? Pa, ja mislim da sam napravio najveću grešku što sam se vratio iz Amerike. Ja sam se povredio u Americi i na utakmici sam pokidao prednje ukrštene ligamente. Ja sam odradio operaciju, sve je bilo kako treba. Meni je isticao ugovor. Oni su mi tako povređenom ponudili ugovor na još godinu dana. A su mi rekli da neću igrati godinu dana, jer u Americi zbog osiguranja i svega, od 6 do 9 meseci, kako god ti da se osjećaš, oni ne dozvoljavaju da igraš. Jer gube pravo na osiguranje. Tako je. I onda to sve je normalno, imaš ono second opinion, dva doktora, sve je okej, sve je super, svi se smeju, ti odrađaš. I svi zadovoljni, da. Svi zadovoljni. I ja sam imao 28 godina, mislim. I ja razmišljam, ko će da čeka, prolazi vreme, ne mogu više, hoću da igram fudbal, ja ću brzo da se oporavim. I baš zbog toga što sam žurio, što nisam imao niko da me posavetuje, vratio sam se, nisam napravio grešku što sam se vratio u Crvenu zvezdu, nego sam napravio uopšte grešku što sam se vratio iz Amerike, te god bilo da sam se vratio. Tako da, posle toga je krenuo, mislim, imao sam ja lep život i super što se tiče fudbala, sve to, ali za neku, sad kad gledam iz ove perspektive, napravio sam grešku što sam se vratio iz Amerike. Upoznao si tu istočnu stranu fudbala. Kako je to izgledalo? Pa za mene neki novi početak. Mislim, ja sam posle Zvezde sve te neke probleme ovdje što sam imao. Jednostavno, ja sam došao posle nekoliko godina iz Bazel, Amerika, vratio sam se ovdje, nisam, očekivao sam nešto drugačije. Ali, pre svega odnos. Tako, pa odnos samo, ništa drugo. Da. Ali već ti odnosi nisu bili kako treba i morao sam da idem. I onda imao sam opciju da potpišem za Persepolis. To je jedan veliki azijski klub u Iranu. I dobio sam ponudu koja je bila okej. I ja sam potpisao. I to je meni neki početak azijski. Turneje. Tako je. I bilo mi je mnogo teško u Iranu, zato što oni su ozbiljni fudbaleri. Lenji, ali su ozbiljni. I s tim što oni ne žele da igraju evropski fudbal, zato što im je sve super tamo, mislim, muslimanska zemlja, oni su više tu orijentisani na Katar. Lokal patriotizam. Tako je. Tako da, u suštini, nije baš to tako crno u Iranu kao što se predstavlja ovdje kod nas. Lep period, ozbiljan klub, svaku utakmicu 100.000 ljudi na stadionu. Ja se sjećam, ste se kačili Topalović, golman? Nisam. Ali i on je bio. Tako, i on je bio. Da, da. Posle mene je opet par naših igrača je krenulo. Zato što... Je bilo stranaca uopšte tamo? Da, da, da. Svaki klub imamo 3 stranca. Ja sam mega golman, on je bio Brazilac. Imali smo... ne mogu da se setim, ali imali smo 3 stranca. Ja sam bio i jedan Makedonac. Svi klubovi su imali, pogotovo Estegao, to je kao Zvezda Partizan, iz Teherana 2 kluba, kao Lazio Roma. Da, za Lazio,
Da, Lazio da. Je Estegal, Roma je kao uh-huh. klub kao Persopolis i oni broje oko 30 miliona navijača, crveni uh-huh. su uh-huh. i to je ozbiljan klub. Taj život tamo, prvenstveno različita kultura. Dobro, da, totalno. Ali ti si, očigledno, lako si se, pa lako da, se adaptiraš se, na sve. Tako. Da, da. Pa ja kažem uvek i tako učim moju decu, mislim da Srbija je škola... Poligon za sve. Poligon, škola, da gde god da te bace ti se adaptiraš vrlo ovako, mm-hmm. po meni. Mislim, mm-hmm. meni nije problem adaptacija nikakva, tako da ja sam se vrlo brzo adaptirao. Tamo je iskreno teško samo ženama. Mm-hmm. Bio sam jedno pola godine sa mojima. Moraju da nose žene marame. Mi isto muškarci nikad ne smiju da budu u šorcu, žene ne smiju da gledaju utakmicu, sad pokušavaju to malo da promene. Ali u suštini Teheran super grad, imao sam dosta prijatelja, čak neki Iranci su i taj menadžer koji mi je odveo, sad je moj dobar prijatelj. Mm-hmm. Dolazio je par puta ovdje kod mene u Beogradu, tako da ono, super. Lepo iskustvo. Posle Irana? Posle Irana, Ja znam vratio sam ali se, ne mogu redosled da... Vratio sam se ovde, jer je ta, pošto je tamo drugačije, ono, igra se od marta do novembra. Kad je pauza. Tako je, i onda taj evropski onaj, presek prvenstva i taj je slobodno... Da, polusezone. Tako je, sve je kontra. Mm-hmm. I onda ja nisam imao, morao sam da čekam mm-hmm. da bi opet krenuo negde dalje po Aziji. I onda ja sam... u dogovoru sa Terzićem napravio dogovor samo da potpišem za OFK Beograd da bi imao uslov da mogu da putujem dalje. Mm-hmm. Jer ako ne igraš Super ligu, ne možeš da potpišeš mm-hmm. nigde u Aziji. Mm-hmm. I bio sam možda mjesec i po dana u OFK Beogradu i potpisao sam. Na Tajlandu sam potpisao, da, Bangkok. Tamo isto sam bio godinu dana. Pošto u Aziji je mnogo teško da se zadržiš duže, zato što oni tako funkcionišu. Menadžeri te vode, ti potpisuješ, njima je mnogo bitno da se vrti što više igrača, mm-hmm. vrše više da, interesa. I tako da ako se zadržiš duže u nekom klubu, naravno oni imaju manje, ti imaš više, onda kao to nije korektno, tako da se traži neki balans i onda je mnogo bitno da ti menjaš što više klubova. Ja sam bio godinu dana na Tajlandu, pa sam se spustio godinu dana Malezija i to mi je iskreno, najlepši fudbalski period. Ma je moguće. Tako je. U Maleziji bio sam u Kuala Lumpuru. Mm-hmm. Igrao sam za jedan super klub. Bio sam sa mojima. Deca su mišla tamo, ono, sve škola, žena, sve super. Lep grad, kultura, neviđena, muslimanska zemlja, čista, uredna. Svi pričaju engleski. Voleo bi da živim u takvoj zemlji. Zako. Iskreno. Narod koji, ono, svako gleda sebe. To što imaš u ugovoru da odradiš. Naravno, ja sam uvijek gledao da odradim više nego što mi piše u ugovoru. Tako da, Kaj ist... me si bio u kontaktu sa Dekijem Antonićem? Jesam. Deki Antonić je... Sa... Ovi klinci doći ćemo ne znaju, i... Ne znam, ne Deki znaju. Antonić je bivši fudbaler Crvene zvezde, Čilanac, čuveni, koji je tako. Sa generacijom 87. Čilo postao prvak sveta. Koji je to tako putem otišao te Tajland, te Indonezija. Na kraju kraju njegov klinac sad igra fudbal, on je oženio se tamo i često dođe u Beograd i uvek se čujemo, ali nekako mi je on mi je prva asocijacija za taj kraj. Doći ćemo i do Dejana, samo da ispričam Maleziju i Brazil, što sam ja bio godinu dana u Brazilu. Da, da. U klubu gde sam igrao u Maleziji, bio je špica, je igrao Brazilac, isto tri stranca. Uh-huh. Sve su bili, bila su nas dvojica iz Srbije i bio je Brazilac i mislim da je bio još jedan Portugalac, nebitno. Ali baš sam ostao u dobrim odnosima s tim Brazilcem, postali smo od prvog dana prijatelji, on je došao malo kasnije, par uh-huh. mjeseci posle mene. I ja nekako sam ga na prvo prihvatio, bio je strašan igrač i mi smo imali dobru sezonu. I posle toga istekli su nam ugovori. Ja sam ostao tamo da potpišem ugovor zbog nekih menadžera i svega. Nisam uspio da produžim ugovor u tom jednom mnogo boljem klubu. I ostao sam bez kluba. Prelazni rok u Srbiji je prošao, sve je gotovo, završava se. I u povratku iz Malezije slećem ovde i on me zove i kao, pošto smo bili zajedno tamo kao Perke, kao imam jednu ponudu, ne znam da li će da ti se svidi, ako hoćeš sa mnom, možemo
sutra da potpišemo za Operario Ponta Grossa, to je klub. Zajedno. Da, zajedno. Kao, ja garantujem za tebe, dobit ćeš ugovor koji smo imali tamo, kao, ja mislim da ti možeš lagano da igraš tamo i ja razmišljam, prošao prelazni rok, prošao sve, ali opet Brazil. I sednem kući s mojima i onaj... I po stoti put ih iznenadiš. Tako je. I ja kao, hoćeš sigurno biti i ti tu? Kaže on, Perke, zajedno potpisujemo, zajedno smo tu, guramo do kraja. I vraćamo se zajedno za Aziju. Ok, sutradan, karta, Beograd, Rim, Rim, Rio, Rio, Curitiba i potpišem ugovor i godinu dana u Brazilu. I kako, da te ne super, pitan kako je bilo. Super, stvarno, oni žive. Zato sad moram da spomenem svetsko prvenstvo i sve to što se napravila ta atmosfera da smo bolji od Brazila. Iskreno da vam kažem, ja sam bio godinu dana tamo. Nikada nećemo biti bolji od Brazila. Ne mi, nego uopšte. Da. Mnogo je teško, jer i dan danas u ovom vremenu sa telefonima, internetom, gde možeš sve da vidiš, gde jednostavno ne možeš ništa da sakriješ, oni dan danas, njih to ne zanima. Oni žive za fudbal. Tako je. Oni žive za fudbal, njima je fudbal sve. Što kaže moj drug Nikola, arhitekta, oni samo to i rade. Oni samo to i rade. Njima je fudbal, muzika, pesak, onaj beach volley, sve. Da. I ništa kad drugo ih ne zanima. I samba. Tako je. Njima možeš da daješ milijardu eura, ugovori Arsenal, Manchester, sve super, ali će oni gledati kako što pre da se pokupe, da budu u Brazilu sa svojima, da se... Ili da dovedu svoje celu porodicu. To obavezno, to obavezno. U Bazilu isto, to imao sam dva Brazilca. Argentinci su drugačiji? Drugačiji. Drugačiji. Oni drugačije, skroz totalno, po meni drugačija kultura i to je veliki rivalitet između Brazila i Argentine, ali meni iskreno Brazil, ja to što sam doživao tamo, bio sam i u Argentini i gledao sam utakmicu Boke i bio sam na stadionu i muze i sve, Maradona, sve živo, ali Brazil mi je iskustvo i to što sam ja video tamo, mislim, povete sad sa ovom tehnologijom i sve to što je oporavkom i to mogu da zamislim ovi igrači na kom su mi ovo i pokazali su. Da. I sad, s obzirom da si ti stvarno trofejni igrač i sa Zvezdom, rekao, četiri kupa i tri titule i sve ostalo, cenim da ti je fudbal donao više sreće i radosti u tim avanturama, u tim zemljama u kojim si bio i da si sebe kroz svoju kulturu i preneo na svoju porodicu izgradio taj kosmopolitski stav o svemu kroz fudbal. Jel sam u pravu? Jeste, tako je. Mislim, nekako, ajde, Bazel i Amerika, mogu da kažem, to je bio ozbiljan fudbal gde si morao baš da se posvetiš fudbalu. Naravno, morao sam ja da se posvetim fudbalu i dalje i posle toga, ali opet uspeo sam da i pored fudbala nekako i privatno uživam sa mojima i da zajedno prođemo sve te kulture, zemlje i nekako, ja opet kažem, svako jutro se zahvalim Bogu što, taj fudbal mi je pružio stvarno nešto što nikad ne bi mogao. Ni sa jednim drugim poslom ne bi doživio. Da, nikad. Nema šanse. E sad, uvek pitam goste koji dođu, kako izgleda jutro ili noć pred odluku da se igračka karijera preseli u neku fudbalsku karijeru, da li trenersku, da li menadžersku. I uvek mi svi odgovaraju isto da je odluka jako čudna. Zapravo, nikad ne znaš kad je pravo vreme, samo retki znaju. I da je uvek to raskrsnica, pa prvo pomisle na menadžerstvo, pa onda u trenerske vode. Ali generalno, svi u toj fudbalskoj priči, retko ko odustaje u smislu da kaže fudbalom dosta, radit ću nešto drugo u životu. Kako je bilo u tvom slučaju? Ja sam presekao bukvalno, evo ovako, kao sad sa tobom što sedim. Ja sam imao problem sa kolenom već duže vreme i ja sam trenirao, radio i sve okej, ali sam video da je vreme neko da prestanem da igram. Iskreno, o menadžerstvu nikad nisam razmišljao. Već par godina unazad sam... A pazi, čudno, s obzirom gde si sve radio, da si otvarao ta tržišta i da je tebi bilo relativno lako koji si izgradio ime da dovodiš i odvodiš fudbalere. Pa iskreno da vam kažem, meni se način na koji razmišljaju menadžeri,
i kako to sad trenutno funkcioniše. Ti si zbog tvog slučaja. Ja samo zbog toga nisam. Da, jer ja iskreno ne mogu da sedim sad s igračem i da mu pričam bajke. O nečemu što ne znaš, ne. Tako je. Da. A ako mu pričate iskreno, onda taj igrač neće biti s vama. Tako je, ne ide ti u korist. Tako je. Jer ovde u suštini igrač uvek voli malo da čuje lepe priče. I uglavnom, koleno je odlučilo u stvari. Tako je, ja sam igrao, bio sam u Kini, u Guangzhou. Tad je Pixi bio trener. Ja sam bio četvrti stranac. Bio je Zahavi, bio je Renatinho, Urso i dva Brazilca. I ja sam bio kao četvrti Srbin. I sve je funkcionalo kako treba. Imao sam problem, čas jednu utakmicu mogu, jednu ne mogu. Onda dva, tri dana kao moram da pauziram. I nekako, meni iskreno niko nije pravio tamo problem. Je brdo igrača isto tako funkcionalo su ovo starijih. Ali meni je bilo nekako neprijatno zbog toga što je trener... Da, ne možda uvačiš tako je, a drugoj trener je bio naš čovek i nekako ispada da on mene štiti. I ja sam samo došao kod njega i rekao sam, ok, bliži se polusezona, da vidimo šta ćemo i kako ćemo. I u tom trenutku to je bilo svetsko prvenstvo od 2018. u Rusiji. Oslobodilo se, mislim, ako ja prestanem, postoji prostor za četvrtog stranca. Uveliko se pregovarao sa nekim štoperima, pošto nam je trebao defanzivac i tad je došao Duško Tošić kod nas. I mi smo sedeli, pošto RNF ima svoju filijalu, fudbalski klub koji igra Hong Kong ligu. I ja sam iz tog kluba prešao u RNF kod Pixija i meni je Pixi ponudio dve opcije. Rekao mi je, Marko, kako god ti hoćeš, ja ti iskreno savjetujem da se ne vraćaš za Srbiju. Nema potrebe, šta ćeš tamo da radiš, ne znam kako ti gledaš na sve to, možeš da igraš, vratiš se u klub gde si bio pre ovog našeg, nastavi da igraš koliko god možeš, kad ti misliš da je okej da batališ, a imaš i drugu opciju, razmisli o trenerskom poslu. Pošto vidim da te zanima, vidim da možeš, već si u nekim pričama i mi smo sedeli i kad je on završio, ja sam mu rekao, mogu ja da... Pixi, da ti kažem odmah šta ja hoću. I on kaže, može, nije problem. Preko, ja hoću da budem trener. I ja sam sutradan ujutru potpisao ugovor i postao sam trener drugog tima. Asistent, naravno. I tako da sam tu krenuo, eto. Tako da sam ja prelomio, nisam puno razmišljao. Da. I drago mi je zbog toga što sam to odlučio i što sam ostao tamo i dalje sam u Kini, tako da je sve okej. E, sad ta karijera ide u tom pravcu, znači ostaješ opet avanturista. Ali sad kao trener i otvara se jedna potpuno druga priča i čak utisak je da se otvaraju velika, velika kineska vrata gde mi dobro stojimo i dobro stojimo i kao stručnjaci i kao fudbalska nacija u društvu Saleta Jankovića, našeg zajedničkog prijatelja. Šta se trenutno dešava? Pa posle Kine, posle Pixija, Pixi se vratio, vratili smo se svi. I Sale je već bio tamo u Kini, vodio je U20, s tim što je... On je pravo iz Belgije iz standarda otišao. Tako je, on je iz Belgije pravo otišao tamo zbog toga što je preuzeo i selektirao najtalentovaniju selekciju Kine i pripremao ih je za Hangzhou azijske igre 2022. septembar, koje su, nažalost, odložene za sledeću godinu. Tako da smo... Mi izgurali, ja sam se kasnije priključio toj selekciji. To je kao olimpijska selekcija. Tako je, da, to je sad olimpijska selekcija. I 2023. u septembru mi treba da odredimo s njima Hangzhou olimpijske, to jest azijske igre. Ako umeđu vremenu Kina ne dobije selektora, koga nema, jer se nije plasirala u Katar, otvoreno je mesto gde postoji realna opcija da stavimo tu priču pod ovu jelku za 2023. godinu, da bude pravi pravcati poklon, može da se desi da i preuzmete A selekciju Kine? Pa može da se desi zato što je Sale, mislim, znaš i ti kakav je Sale i kako on funkcioniše i kako gleda na fudbal. Kao kineski mudrac. Tako je. Tako da oni su stvarno prezadovoljni s njim i on... jednostavno gleda posao, fudbal, njega samo to zanima. Napravio je super uspeh sa olimpijskom selekcijom, čak u junu ove godine. Igrali smo jedan super
azijski Eastern Asia Cup u Nagoji, gdje je učestvovao Japan, Koreja, i Hong Kong i Kina. I posle nekih desetak godina, zadnjih 10 godina, prvi put su oni odigrali nerešeno sa Japanom, to jest mi smo odigrali, s tim što smo samo koristili 3 starija igrača iz A selekcije. I oni su bili prezadovoljni, od Koreje smo izgubili 3-0, to je sada Koreja koja je na svjetskom prvenstvu, isto i Japan, to je bukvalno ti igrači. Hong Kong smo dobili 1-0 i tako da smo napravili super rezultat, to je upalilo lampicu kineskim ljudima koji vode savez. Tako da sale u Kini, šta će biti od svega, čekamo. Ja se nadam da će biti sve ok, mada opet polako, skromno, pa ćemo gurati. Ajde sad ovako jedno kviz pitanja. Kao čovjek kome je fudbal gradio karakter, da, i zemlje u kojima je igrao pogotovo, da mi kažeš po jednu reč koja te asocira nešto što si primio iz te zemlje, odnosno sa tog podneblja, s tog neba. Pa kad bi ti rekao Kosovo, jedna reč koja u tebi stoji, nešto što te seća na to detinjstvo i nešto što je obeležilo tvoj život, kad kažem Kosovo. Kosovo, Srbija, mislim, pa nema druge, mislim, znate kako. Stvarno to Kosovo, kad spomenem, ja se naježim. Zato što znam kako narod živi tamo i kako gledaju uopšte oni na Srbiju, na srpstvo i svi ti manastiri i sva ta kultura dole, tako da jednostavno, ono, ne znam, kad kažete Kosovo, ja prva pomislim mi je na to duhovno, manastiri, Dečani, Gračanica, duša, to je po meni srce Srbije. Beograd? Pa Beograd, taj početak, to je moje djetinjstvo, iskreno. Mislim, če ja se i ne sjećam Kosova, mlad sam i kao dete sam i došao sam bukvalno ovdje, tako da Beograd je nešto i napravilo od mene. Beograd, zvezda. Mislim, kad kažem Beograd, evo, to je ovo, kuća, rupa. Švajcarska. A da nije sir i čokolada? Ma, sir i čokolada, pa ništa. Mislim, Švajcarska, kad kažemo Švajcarska, po meni, stvarno, to je po meni najljepša zemlja na svetu. To, ja kad sam otišao tamo, gdje god sam krenuo, meni je uživanje bilo da vozim od Bazela do... Kao s razglednice. Pa kao s razglednice. Znači, ja ne mogu da opišem to, jer kako se pređe granice, ja sam živio u Bazelu, na Tromeđi, Francuska, Nemačka, bukvalno kad pređem granicu, sve je drugačije. Sve je žuto. Da, da. Kako uđeš u Švajcarsku, sve je zeleno, prelepo, znači svako drvo na svakom mestu, narod, znači, ja ne znam, ne Ali mogu da... nemaju Kosovo i nemaju Beograd. Tako je. Nemaju dušu. Tako da... Amerika. Bostonski čaj. Bostonski. Pa Amerika... Jesi trčao maraton? Nisam trčao maraton. I to, pa dobro, tad nisam ni razmišljao o tome. Sad se jurim da gdje god mogu da stignem, ono, da trčim maraton. Ja se kao i spremam i trčim i to. Pa Boston, Amerika, iskreno, oni su po meni nekako malo hladni, ono, njih ništa ne zanima. Oni ljudi su totalno neinformisani. Ali čime su te zadužili? Pa zadužili su me zato što su poštovali to što ja radim tamo. Nebitno odakle sam, kako se zovem, koje sam boje. Znači, poštovanje prema odnosu i radu. Iskreno, naprimjer, ja do nisam znao engleski, pokušavao sam, učio sam. Znate kako, kad ne znate neki jezik, ovdje bi vam se posmijavali. Tamo su bili presrećeni, jer su stano, kad god sam nešto grešio, oni su svi dolazili kao Marko, kao wow, pa mi, kao zamisli, ja sad moram kao srpski da pričam. Kao. I da, to da, nekako imaju razumevanja za sve i u nekim situacijama su mi pokazali da su opet koliko toliko ljudi pomogli. Pa eto. Za Maleziju si rekao Kuala Lumpur, kad bi mogao da se preseli ovdje. Pa ne znam, ja ne mogu da... To ne može da stane. Te lepote i taj odnos i ti ljudi, zemlja, sve. Uživanje. Uživanje. Hong Kong, da nije Bruce Lee? Hong Kong, mislim, iskreno da vam kažem, ja sam ga igrao kod Dejana Antonića, mm-hmm, i on me i doveo tamo. Prvo, to nema veze s fudbalom. To je neki amaterski fudbal, vrlo malo sam i bio tamo. Igra se na 3 stadiona, mm-hmm, fudbal, ali opet neka kultura. To su Kinezi koji nisu Kinezi. Da, da, da. Oni se nešto bore,
kao da imaju svoje nešto kao neka kultura, oni stalno vređaju Kineze. A Kinezi, u stvari su Kinezi. A u stvari su Kinezi. Mm-hmm. I Kina je. Eto. I na kraju, Kina, aktuelna priča. Kina, druga planeta. Iskreno. To nema veze sa sve što je ovdje logično, tamo je kontra, opozit, tako da meni prija da živim tamo, mislim da je teško za porodicu i sve to, zato što je jednostavno takav mentalitet ljudi skroz kontra od našeg, ali ovako meni prija i dugo sam tamo, nekako mi svaki dan tamo, evo, ja nisam, sad sam ovdje, ali iskreno da vam kažem, jedva čekam da se vratim, prija mi i atmosfera i posao i sve, tako da... Da, da, nova priča. Pa tako je, sve je komforno, široko, ljudi gledaju sebe, svoj posao, bukvalno možeš da se skoncentrišeš na sebe, sistem postoji, teraš svoje, niko te ne dira, odgovaraš, radiš za sebe i to je to. I namjerno sam na kraju ostavio pojam koji je možda i najzaslužniji za svu ovu našu priču i za sve što ti se desilo u životu. Prva asocijacija i emocija Crvena zvezda. Pa znate kako. Evo, ja sam sad naježio samo. Zato što rekao sam već da cijela moja porodica su neviđeni navijači Crvene zvezde. I ja na Crvenu zvezdu sam uvijek gledao kao na porodicu. I samo, eto, mogu da zamislim, a i sad, iz ove perspektive, kad se setim, moj pokojni otac koliko je bio srećan, kad sam ja uopšte dobio poziv od Crvene zvezde i kad sam prvi put zaigrao za prvi tim. Tako da, tu radost i sreću u našoj kući, to ne može da se opiše. Tako da, sve ovo što sam ja prošao kroz fudbal je napravila Crvena zvezda. Zvezda mi je pomogla da se afirmišem i kao čovjek i kao sportista i da, eto, da me gurnu u svet i da prođem sve to. I kad nekim, u nekim snovima ili na javi pogledate neki brod i vidite kako se razapinju jedra, pomislite da je to možda baš fudbalski Magelan Marko Perović. Ko zna gde sad ide, ali gde god ide, stići će na vreme. Hvala Marko puno. Hvala i vama na pozivu.